Da, u narednim minutima razgovarat ćemo o sukobu na Bliskom istoku, u izraelskom bombardovanju pojasa Gaze. Kako tvrdi Hamas, ubijena su tri izraelska taoca. Reč je o najmlađem taocu, desetomesečnom dečaku Kfiru Bibasu, njegovom četvorogodišnjem bratu i njihovoj majci. Izraelska vojska još nije potvrdila ove navode. Mali Kfir Bibas, koji je navodno juče nastradao u izraelskom napadu, otet je pre mesec dana iz kibuca Niroz, zajedno sa svojim starijim bratom Arielom, njihovom majkom Shiri i ocem Jardenom. Svet je u šoku zbog smrti Kfira, njegovog brata i majke, mada izraelska vojska još nije potvrdila navode Hamas. Američki državni sekretar Antoni Blinken želi da dođe do produženja privremenog prekida vatre, jer bi to, kako je rekao, značilo oslobađanje većeg broja talaca i više pomoći za Gazu. Blinken je istakao kako veruje da je to nešto što Izrael želi, a izraelski premijer Benjamin Netanjahu ponovio je da će Izrael, nakon završetka primirja, nastaviti ofanzivu na Gazu, koja za cilj ima uništenje Hamasa. On je upozorio i na opasnost od islamista u Evropi. Vi ste sledeći, shvatite to. Nemačka, Evropa. Da je Bliski istok pao, Evropa bi bila sledeća. Vi biste bili sledeći. Trenutno smo na prvoj liniji našeg zajedničkog civilizacijskog rata protiv varvara. Izrael nema drugog izbora nego da uništi Hamas. Ako želite mir, uništite Hamas. Ako želite sigurnost, uništite Hamas. Ako želite drugačiju budućnost za Izraelce, Arape, Palestince i sve ostale, uništite Hamas. Hoće li se primirje produžiti, kada će biti sljedeća razmena talaca, pričamo sa našim gostima u nastavku programa. Da, upravo tako. Gost redakcije sa mnom u studiju ovoga jutra je Ivan Miletić, stručnjak za odbranu i bezbednost. Dobro jutro, hvala vam što ste došli. Dobro jutro, hvala vam pozivu. Preko video poziva u emisiju ćemo ovoga jutra uključiti i Zorana Vitorovića, koji nam se javlja uživo iz Švajcarske. Dobro jutro, gospodine Vitoroviću, hvala vam što se uključujete u redakciju. Dobro jutro i vama. Evo, gospodine Vitoroviću, da počnemo razgovor sa vama. Imali smo prethodnih dana, kako bi mediji rekli, primirje u produžecima. Danas već ne znamo šta će se dešavati na teritoriji pojasa Gaze. Juče su istekla i ta druga dva dana koje je Katar ponudio kada je reč o primirju. I sada se diskutuje o tome da li će se nastaviti primirje ili će se nastaviti ostvarivanje cilja Izraela. Čuli smo sada i premijera Netanjahua kako je govorio u toku jučerašnjeg dana. Nije baš bilo ni ova prethodna dva dana da nije bilo vatre na teritoriji pojasa Gaze, ali šta mislite da će se dešavati od danas? Da li će Katar ponovo uspeti da izdejstvuje još koji dan primirja? Pa, čini se u svakom slučaju da će uspeti da izdejstvuje primirje, jer je pritisak javnosti, pogotovo u arapskim zemljama, izuzetno velik. To je i onaj Ben Berry, vojni strateg sa King's College-a, rekao više puta da je nekada odlučujući upravo to raspoloženje masa. Međutim, ja bih se vratio na nešto malo bih išao unazad da bismo razumeli celu situaciju. Naime, u švajcarskim medijima se dosta diskutuje o tome šta će se dalje dešavati, kako napraviti tu palestinsku državu. Većina smatra da 90% palestinaca želi konačno mir, međutim imaju veliki problem, imaju jako loše lidere, to je ono što analitičari na zapadu ponavljaju, koji su korumpirani, koji su iskorištavali pomoć Ujedinjenih nacija i svih oni koji su im novac davali do sada. To je jedan problem. Drugi problem, kako bi ta buduća država trebala da izgleda, Palestina, da li bi jedan od modela bio stvaranje konfederacije sa Jordanom. To su sve neka predviđenja šta bi bilo, kad bi bilo. Međutim, ovdje se pojavio još jedan fenomen, a o tome je i Annalena Baerbock, ministarka spoljnih poslova Nemačke, na marginama ovog NATO samita također, govorila. Ona je rekla, doživljavamo period kada pogled na Ukrajinu trenutno nestaje iz javnosti, a to je pogubno. Pa zašto on nestaje? Zato što je u fokusu javnosti sada upravo Bliski istok. I očigledno je, kažu eksperti, da postoji ozbiljna zabrinutost ne samo za ono što će se dešavati na Bliskom istoku, jer je to direktno vezano sa ratom u Ukrajini, ali apsolutno direktno vezano. Recimo, generalni sekretar NATO Stoltenberg je u sredu priznao realnu situaciju na ukrajinskom frontu i on je rekao, posljednje mjeseci nismo vidjeli značajne promjene na liniji, ali se intenzivne borbe vode i dalje. E sada, šta se tu zaista dešava? NATO je ponovio da ostaju nepokolebljivi u podršci Ukrajini, koliko god to bude potrebno. Međutim, nemački politikolog Johannes Warwick sa Halle univerziteta je rekao za Deutsche Welle da će se sada prioriteti svakako promeniti. Pa jedan od tih prioriteta je rešavanje ove situacije u Gazi.
Pojam ratnog zamora na zapadu je sve više prisutan, vrši se pritisak na političare i diplomate koji traže okončanje rata i u Ukrajini, ali i smirivanje, trajno smirivanje situacije u Gazi. Iza zavisa se nešto jako čudno dešava i ja sam juče imao intenzivne kontakte sa kolegama iz Saudijske Arabije i između ostalog dobio sam informaciju da je juče preključe stvari bio sastanak kabineta premijera i prestolonaslednika Saudijske Arabije princa Muhameda Salmana bin Sauda, koji je detaljno informisao članove svog kabineta o međunarodnim aktivnostima koje je imao, a jedna od tih aktivnosti, pazite sad ovo, je jako interesantno, bio je razgovor koji je princ bin Saud imao sa ukrajinskim predsjednikom Zelenskim, u kome mu je obećao pomoć kraljevine koja je spremna maksimalno se angažuje kako bi se ukrajinsko-ruska kriza rešila što pre politički putem. Znači, de facto se ipak radi o nekoj tajnoj diplomatiji gde Saudijska Arabija i Katar pokušavaju da smire situaciju i na Bliskom istoku i u Ukrajini, ali prema arapskim izvorima primjer je Ukrajini će izgleda biti i jedna od ključnih tema sastanka Lavrova i Blinkena uskoro u Skoplju na sastanku OEPS-a. I sad ono što je jako interesantno, u Rijadu je objavljeno da je avijacija Saudijske Arabije oborila više balističkih raketa koje su ispaljene iz Jemena, a koje su preletele preko teritorije kraljevine u smeru Izraela. Također, ono što je jako zanimljivo, je, i to me dat u Saudijskoj Arabiji veliki publicitet, je informacija da je 23. novembra formirana brigada Sirijske slobodne armije koja je posljednjih dana intenzivirala borbe protiv Hezbolaha i na kraju totalno zatvorila granicu između Libana i Sirije, od oblasti Tal Kalak sa pogledom na severne oblasti Libana do oblasti Sargaj sa pogledom na istočne planine Libana, onemogućavajući Hezbolahu kretanje i izvođenje borbenih dejstava u Siriji. E, brigada je organizovana u formi bataljona sa preko 1200 vojnika, a cilj je da se popuni bezbednosni vakum i sada se ta brigada inače raspoređuje na granicama Sirije prema Jordanu i Iraku. Očito da finansijski iza stvaranja ove brigade stoji Saudijska Arabija, koja na taj način pokušava da se ponovo nametne kao regionalni lider i Saudijskoj Arabiji, obzirom na one njene mega investicione projekte, kao što je onaj grad Neum, koji, to su projekti koji su na nekih 50 km od granice Izraela, njima u ovom trenutku ne odgovara nikakvo zaoštravanje ovog sukoba. Drugi je problem što u ovom trenutku je raspoloženje masa u kompletnom arapskom i islamskom svetu takvo da su jako ljuti, jako frustrirani i ono što je najinteresantnije, ta frustracija je najviše primećena kod mladih, pogotovo onih koji su kao azilanti pokušali da nađu neko svoje mesto pod suncem u Evropi. Znači, u svakom slučaju, švajcarski vojni eksperti smatraju da bi ova situacija mogla u narednom periodu da se primiri, kada je reč o Bliskom istoku, i na tome svi rade zajedno. Međutim, da li će se uspjeti, to ćemo da vidimo. Gospodine Miletiću, evo vidimo i da je Blinken ponovo u Izraelu. Naravno, glavna tema je nastavak primirja u pojasu Gaze. Jel mislite da Blinken, budući da jesu Sjedinjene Američke Države zapravo i bile u senci svih ovih pregovora i da jeste se Katar postavio i Egipat kao te glavne figure koje su dovele do ovog primirja, ali jasno nam je da Sjedinjene Američke Države ipak vuku konce. Da li mislite da sada, budući da je Blinken došao i lično u Izrael, može zaista da dođe do produžetka ovog primirja? A opet uzimajući u obzir sve ovo što Netanjahu priča u prethodnom periodu, pa i izraelski ministar odbrane, kako se samo čeka da se završi ovaj period primirja kako bi se nastavila borba protiv Hamasa. Pa tu je ono gde leže opasnost, znači ti radikalni elementi s jedne i sa druge strane je ono što je najveća opasnost, ali s druge strane imamo intenzivne razgovore regionalnih sila, velike svetske sila, ovo smo čuli za Saudijsku Arabiju i slično, gde svima odgovara da ovo primirje se produži. Znači, poslednja vest je da je Hamas pristao na produženje. Ono, taman kada je trebalo da istekne u poslednjim minutima, oni su prihvatili još jedan dan. Treba imati na umu da određeni broj američkih talaca još nije oslobođen. Znači, ljudi koji su državljani Sjedinjenih Američkih Država. Tako da Amerika ima vrlo jasan interes da se ovo sve produži, jer na taj način može da se uđe u neku pozitivnu spiralu koja može da definiše rešenje. Ono što jeste problem, složio bi se sa kolegom, a to je da zaista mi dalje ne znamo kako treba da izgleda ta palestinska država. I to je ono što je glavni problem, što se beži od toga definisanja da palestinska država postane jedna funkcionalna država u nekom obimu, kako bi se otišlo u nekom pozitivnom pravcu u celoj ovoj priči i kako bi se te tenzije
odvukle u neku kreativnost, da kažemo, na neki način radije. Dobro, mislite ono što je ranije dogovoreno o postojanju dve države, da mi... Pa to je to, ali kako će da izgleda ta država? Nemam pojma. To je ono što će kada, koje su granice. Znači, Izrael nameće sa svojim tim naseobinama koje pravi za doseljenike koje dovodi, menja tu granicu koja je dogovorena. Šta će biti sa Jerusalimom? To je najveća sporna tačka. To je najveća sporna tačka. Tako da zato kažem, mi ne znamo kako će to izgledati. Ima ta palestinska uprava, ali palestinska uprava do skora nije imala kontrolu ni na teritorijom Gaze, jer je tamo Hamas radio šta je hteo. Tako da je to vrlo jedno kompleksno pitanje koje mora da se izdefiniše, da je zaista međunarodna zajednica mora da napravi iskorak i na isti način kao što su to radili i na Balkanu i da jednostavno se prihvati to da pod nekim međunarodnim protektoratom počne da se kreira ta država Palestina, jer jednostavno ne može ona preko noći da postane država i da bude funkcionalna, nego mora da budu i određene investicije koje treba da dođu na tu teritoriju da bi se izgradili kapaciteti te države Palestine. I tu je ono što niko o tome ni ne priča. Da, ali upravo premijera Netanjahova mnogi vide kao tu kočnicu i kada je reč o rešavanju, dakle, pitanja budućnosti i pojasa Gaze, samim tim i Palestine, ali i kada je reč čak sada i u ovim pregovorima o primiru iz Katara su stigle te informacije da je Izrael komplikovaniji pregovarač. Ispade da Hamas želi sada da pregovara i da želi da se dođe do nekog primirja, a da Izrael je taj koji... Mora da pazimo koja strana govori. Katar je ipak sponsor Hamasa, pa će onda da stoje na njihovoj strani. Treba tako gledati. Ali jeste, premijer Netanjahu je malo problem i za demokratske procese u samom Izraelu. Ne treba zaboraviti da Izrael ima jednu političku krizu dugi niz godina, gde nije mogla se formira vlada, gde na izborima nije bilo jasno koja strana je pobedila, koja nije, i zbog čega je premijer Netanjahu i rešio da formira vladu sa ekstremističkim delom tog političkog spektra u Izraelu, što je onda iskomplikovalo celu situaciju i dalo prostor Hamasu da napravi ovaj teroristički napad koji je napravio. I sad imamo situaciju koja je vrlo loša generalno za sve, ali regionalnim akterima najviše odgovara mir, naročito Saudijskoj Arabiji, koja je krenula u jednom pravcu i razgovora sa Izraelom upravo zbog ovih nekih razvojnih... Pa naravno, neće ništa biti od toga. Jer pa ste ti razvojni projekti upravo izgradnja tog novog grada, to bi se 100% složio. Znači, to se pravi na obali Crvenog mora blizu Izraela, tu treba da bude gasna linija, svašta tu ima. To su vrlo dobri projekti koji treba da funkcionišu. Ali jednostavno ništa to ne može da se desi dok traje ovaj ratni sukob na ovakvom obimu, sa ovakvom količinom razaranja civilnih žrtava koje vidimo i sve što se dešava. Znači jednostavno to ne daje prostor saudijskoj administraciji da ona sad se pravi da to ne postoji i da nastavi sa onim što je planirala da radi. Gospodine Vitoroviću, šta je onda budućnost Gaze, pošto... Očito o sveukupnom palestinskom pitanju tek treba da se diskutuje. Sada se na stolu nalaze samo mogući scenarij za budućnost Gaze, mada i tu ima dosta različitih informacija koje stižu iz Izraela, koje stižu iz Sjedinjenih Američkih Država, čak i Evropska unija se sada mnogo više uključila u to, ali i takozvana Arapska liga. Da li nešto od svega toga što je ponuđeno u prethodnim nedeljama vidite kao neki ostvariv scenarij za upravljanje Gazom jednom kada dođe do konačnog okončanja ovog sukoba? Pa u suštini vam je pitanje za milion dolara, iskreno rečeno, jer meni je, ja se uvijek setim reči jednog kolege, to je palestinski ugledni novinar Ahmed Hamed, koji je godinama radio iz Ujedinjenih nacija za njihovu najveću novinsku agenciju palestinsku i on je rekao, znaš šta, kad god smo mi bili spremni kao Palestinci da prihvatimo sve, da se uspostavi konačno trajni mir, uvijek je neko sa strane sve to remetio. Kada je reč o Gazi, to je bilo nekoliko jako čudnih situacija, naime, jedan od vodećih Izraelaca, američkih Izraelaca, je bio glavni finansijer tog kompletnog sistema dovoda pitke vode u samu Gazu. Zatim, mnoge druge stvari su se tu dešavale. Iskreno rečeno, posle ovako jedne situacije se samo bojim da ne završi ceo taj prostor u nečemu što danas imamo u Libiji ili ono što imamo u Afganistanu, jer nemojte zaboraviti, jako je tu puno emocija u igri, jako je puno ubijenih ljudi, žena, dece, i sa jedne i sa druge strane. Teško je u ovom trenutku bilo šta prognozirati, ali ja pretpostavljam i slažem se sa sagovornikom da međunarodna zajednica će morati da izvrši ogroman pritisak. Kinezi to upravo sada rade na arapsku stranu, Rusi se drže u senci, ali indirektno podržavaju Palestince.
Amerikanci znamo koju politiku vode, međutim Amerikanci se sad nalaze u periodu američkih izbora i sad pazite što se dešava tamo. Organizacija Amerikanaca za prosperitet koju su napravili milijarderi braća Charles i David Koch, koja je godinama podržavala Trumpa, sada je odjedno podržavala bivšu američku ambasadorku Nikki Haley uz obrazloženje da treba zaustaviti Trumpa i zaustaviti ovu spiralu propasti Amerike. Braća Koch su inače godinama podržavali Trumpa, kao što sam rekao, i osnovali su preko 3000 raznih NGO-a, udruženja, firmi, think tankova, sve sa konzervativnim i tradicionalističkim opcijama. A kada je Trump došao na vlast, upravo iz tih organizacija braće Koch popunjena su mesto u američkoj administraciji. Znači, mi ćemo sada pred ove američke izbore imati tri grupacije na sceni. Imaćemo jednu republikansku koja deluje prilično bledunjavo i bez jasnih koncepcija i opcija, bez jasnih narativa. Imaćemo dve konzervativne opcije, Trumpovu i ambasadorke Haley. I meni se čini da ova opcija ambasadorke Nikki Haley, kako sada zvuče svi njeni predlozi, mišljenja, čak i na temu Gaze, bi mogla zaista i da dovede do neke vrste stabilnosti na Bliskom istoku. Međutim, tu je sad ono osnovno pitanje, kako će se Evropa postaviti? Imali smo priliku da vidimo za vreme korone. Evropske države su nominalno i verbalno saglasne, čak evo sada i ova podrška Ukrajini i podrška da se zaustavi sukob na Bliskom istoku i tako dalje, ali to je nominalno, a u praksi se dešavaju potpuno desete stvari. Tako da vidjet ćemo šta će se dešavati, ali ja verujem da će ipak preovladati razum. Ukoliko ga i dalje ima, gledajući međunarodnu zajednicu, pitanje je koliko i moći i razuma ima u ovom trenutku. Ali evo da se osvrnemo još malo na ulogu Sjedinjenih Američkih Država. Prethodnih dana su mediji pisali o tome da zaista bukti rat u Beloj kući u vezi sa politikom koju vodi Biden prema Izraelu i da je upravo ovo pitanje i ovaj sukob sada između Izraela i Palestine uznemirilo administraciju više nego bilo koje drugo pitanje prethodne tri godine od kada je Biden na mestu predsednika. Zbog čega Biden i dalje pruža tu neupitnu podršku Izraelu, iako postoji na neki način i u javnom mnjenju ipak negodovanje u vezi sa tim? Pa ima neko razloga. Prvi razlog je ta definisani kontinuitet politike Sjedinjenih Država prema Bliskom istoku i prema Izraelu kao pružanje, se kaže, neograničene podrške zato što je sve to proisteklo iz onog nasljeđa Holokausta gde zaista Amerika ima taj interes da Izrael mora da se podrži jer se nalazi u okruženju u kakvom se nalazi s jedne strane. S druge strane, ipak imate disonantne tonove unutar te jevrejske zajednice u samoj Americi, ali i dalje ima vrlo jak taj jevrejski lobby koji je vrlo zainteresovan da Izrael postoji. Ne treba zaboraviti da većina stanovnika koji naseljavaju savremeni Izrael su ljudi od tih 10 miliona koji su sukcesivno tokom vremenskog perioda od 1948. do sada se naseljavali u Izrael. Dobar broj njih je iz Sjedinjenih Američkih Država, ima iz Rusije, koji su otišli, napustili Sovjetski savez, ima iz Evrope, ali gro njih su vezani za Sjedinjene Države. Tako da iz tog razloga, znači, vrlo su to važan politički kontinuitet koji nijedna administracija neće promeniti bez obzira na sve. One će imati unutar sebe možda debatu na koji način trebaju da podrže Izrael, ali nikada oni neće napustiti. To ja ne mogu da vidim da će se desiti ikada. Pogotovo što se Izrael nalazi u okruženju gde određene zemlje žele da ga obrišu sa lica zemlje, kako kažu, da ih pobacaju u more i da na taj način kreiraju Palestinu, kako oni kažu. Tako da je to vrlo jasno. To ne treba očekivati. Koja god je administracija, ko god je predsednik, ne treba očekivati da će se taj odnos Amerike prema Izraelu promeniti. Evo, malo často u jednom od prethodnih odgovora ste spomenuli to da je Katar jedan od sponzora Hamasa i diskutuje se i u javnosti u prethodnom periodu koliko je to Hamas zaista ojačao prethodnih godina i kako je se uopšte upustio u jedan ovakav sukob sada sa Izraelom, koji znamo da ima jednu od najmoćnijih vojski. E sada i novinari u izraelskim medijima pišu o tome da je Hamas sada u ovom trenutku junak i na zapadnoj obali i da se izbori sada održe da bi Hamas i tamo odneo pobedu. Koliko je Hamas ojačao u ovom trenutku, a naročito u ovih prethodnih, pa koliko, evo sa skoro dva meseca, koliko traje ovaj sukob, jer vidimo koliku podršku su zapravo naravno Palestinci dobili širom sveta, ali da li Hamas na neki način je to ipak uspeo da zloupotrebi?
Pa ne, Hamas ovako kakav je, on je doživeo tu neku transformaciju iz organizacije koja upravlja vrtićima i džamijama pre jedno desetak i nešto godina do toga da pravi masakre po Izraelu. Dosta je uticalo na tu metamorfozu, da kažemo, pojava sadašnjeg lidera Hamasa, koji je čovjek koji je dugo bio u zatvoru, koji ima dugo vremena da razmišlja o ovakoj nekoj osveti i čija retorika je najavljivala da će se ovako nešto desiti. Tako da oni koji su ga uzimali kao neozbiljnog tipa, koji mnogo preti, a ništa ne radi, uočili su da sve što je ono kako je pretio, to se upravo tako i desilo i to je ono što je najopasnije. Tako da nekada ne treba Hamas gledati kao Hamas, to je organizacija u kojoj su pojedinci važni. Momentalno imamo tog vrlo ekstremnog pojedinca koji upravlja Hamasom na Gazi i to je što je. S druge strane imate ovo političke lidere Hamasa koji sede u Kataru, koji se bave nekim drugim aktivnostima, najviše tim finansijskim delovima, zato se priča o tim nekim milijardama koji se vrte kroz njihove račune i koji imaju kompletno drugačiju priču od onoga što se dešava na terenu. I tu treba isto tako razumeti, ali da je Hamas doživeo tu transformaciju jeste i da je on postao opasna organizacija takav kakav je na Gazi jeste. Zato je Izraelu lako da ga poredi sa Islamskom državom i sve ostalo, jer jednostavno te nove generacije koje su iznikle, koje rastu u toj bedi, nemaštini i svemu onome što se dešava na pojasu Gaze, one po prirodi posla, živeći sa tim pričama, su mnogo ekstremnije i radikalnije nego prethodne generacije koje su bile. I ti mladi ljudi su oni koji žele, da kažemo, da urade nešto na jedan vrlo revolucionaran način, što znači nepoštovanje bilo kakvih pravila, bilo čega. I došli smo u situaciju u kojoj smo došli. Tako da treba razumeti da se ne radi to o Hamasu kao organizaciji, koliko se radi o vrenju unutar samog stanovništva na teritoriji Gaze, da to nije Hamas, da je to neka druga. Ne treba zaboraviti, Islamski džihad i Hamas jako lepo sarađuju i sve te manje organizacije. Tako da je tu došlo do jednog objedinjavanja svih tih organizacija koje se drugačije zovu samo ovako po imenu, ali po nivou radikalizacije oni su svi došli na taj nivo da oni ne priznaju Izrael kao državu koja postoji i da je to različito od onog političke priče koju mi smo slušali o Hamasu i znamo o Hamasu, jer jednostavno nezadovoljstvo i način života na toj teritoriji je toliko loš da jednostavno ta radikalizacija mladih ljudi je na nekom nivou koji nema presedan, ja moram da priznam. Gospodine Vitoroviću, rekli ste malo čas, nadate se da će razum pobediti i u slučaju ovog sukoba, ali jel vidite razum negde na horizontu međunarodne zajednice? I ajde možda malo da porazgovaramo i ulozi Turske i toj oštroj retorici Erdogana u prethodnom periodu. Jedna od poslednjih izjava koje smo imali od strane Erdogana je da je Netanjahu kasapin Gaze i vrlo često upućuje na to da se tamo dešavaju ratni zločini i da neko treba da snosi odgovornost zbog toga i poziva upravo i oni i Ujedinjene nacije i međunarodnu zajednicu da reaguju. Kako vidite ulogu Erdogana i Turske u ovom sukobu? Ja ću vama, draga koleginice, morati samo da se izvinim. Ja sam producentima emisije rekao da u 7.40 moram da se odjavim. Sada je već 7.40, tako ću pokušati vrlo kratko da vam odgovorim. Erdogan i Turska pokušavaju da nađu neko svoje mesto pod suncem, zato što imaju izuzetan uticaj u arapskom i islamskom svetu i uopšte među muslimanima. Ove njegove su izjave više za domaću javnost da je smiri, a ja i dalje iskreno verujem u razum koji će ipak neko konačno pokazati od strane međunarodne zajednice, jer vi uopšte ne možete da predstavite, ljudi u Evropi nemaju predstavu kako je trenutno raspoloženje u kompletnom islamskom svetu. Znači, to je nešto strašno. Ukoliko se ovo ne zaustavi, ja nisam baš siguran da se posledice neće osjećati malo više i u drugim delovima sveta. Sad se svima izvinjavam, ali zaista moram da se odjavim jer je 7.41. Sve jasno. Hvala vam, gospodine Vitoroviću, na ovom uključenju i razgovoru. Ajde onda samo da se nadovežemo na poslednje što je sada gospodin Vitorović rekao. Pričamo mi o posledicama ovog sukoba koje vrlo lako mogu da se preliju. Vidimo tu nervozu i u Evropi i u drugim zemljama sveta. Kolika je zaista opasnost od toga? Kolika je to jedna mala varnica sada potrebna da se sve to zapali? Pa velika je opasnost. Prvo, vi imate nekoliko miliona stanovnika iz tih
regiona koji žive u Evropi, znači od Francuske, od Nemačke, Belgije i Švajcarske, svuda. I poznata je ta velika solidarnost muslimanskog i arapskog, a naročito arapskog sveta sa pitanjem Palestine i stanovnika Palestine, naročito kad se dešava ovako nešto. I ukoliko ovo potraje duže i ukoliko te administracije tih evropskih država u ovom slučaju ne urade puno, javit će se nezadovoljstvo. Kad se javi nezadovoljstvo u tako velikom broju ljudi, po nekom, da kažemo, statistici od 1% ili 0,1% ekstremista, vi dođete do tih usamljenih vukova, mladih ljudi koji mogu da naprave nešto. Kao što se desilo, ne treba zaboraviti, u Briselu su ubijeni oni Šveđani upravo u takvoj situaciji. To su uspjeli malo da smire, ali se dešavaju i vesti. U Francuskoj postoje veliki problemi gde dolazi do napada na lokalno francusko stanovništvo, ima i toga. Puno toga ne završi u medijima, ali jednostavno takve stvari se dešavaju i vlade pokušavaju to da smire na najbolji mogući način da bi se izbjegli mnogo veći sukobi, ali zaista tenzije su ogromne i zato je veoma važno da se ovako nešto smiri, jer jednostavno ako se ne smiri i ako te države podržavaju Izrael, nezadovoljstvo je tu, problem je već prisutan, tako da je samo pitanje kada će taj jedan ekspres lonac, da li će da eksplodira ili ćemo onaj ventil i dalje uspeti da držimo, da pušta tu. Ali je li imala Evropa taj suverenitet da rešava probleme u svom dvorištu? Često čujemo kritike da su Sjedinjene Američke Države, kako bi se narodski reklo, stavile šapu na taj kontinent i da naročito od kada imamo sve ove sukobe na globalnom nivou diktiraju u Evropi u kom pravcu će ići spoljna politika, pre svega Evropske unije, ali svih evropskih zemalja. Mislite da sada, kada ovoliko sve bukti širom sveta, Evropa svesna svojih problema može samo i da ih reši. Pa ne treba zaboraviti da smo samo do pre 50 godina su to bile kolonije Evrope. Tako da Evropa ima malo problem da to i kaže da je to njeno dvorište, jer su to sad nezavisne države koje su suverene, neke od njih su bogate, to su regionalne sile, Egipat, vrlo jaka država koja je bio, ovo je britanska kolonija, imamo Sirija je bila francuska, ne treba zaboraviti, Libija pripadala Italiji, Tunis i tako dalje. Tako da Evropa mora dobro da pazi da ne bude pretpostavljena kao šta se vi sad, bivši kolonisti, ovde mešate, ovo nije više vaše. Znači, moramo to da znamo. Tako da, Evropa ni ne sme da kaže da je to njeno dvorište, da budemo realni, a Sjedinjene Američke Države, one imaju drugačije ekonomske interese i geopolitički položaj, tako da one imaju globalni pristup, tako da njima je ceo svet dvorište, htjeli mi to da priznamo ili ne. Ali zaista zbog tog sentimenta antikolonijalnog koji postoji naročito na Bliskom istoku, ne treba zaboraviti da u islamskom svetu i arapskom svetu postoji nezadovoljstvo sa granicama koje su postavljene, jer su to granice, kolonijalne granice koje su velike sile postavile iz ovog ili onog razloga i iscepale, da kažemo, taj arapski svet. Znači, mi sami znamo ovde na Balkanu koliko smeta kad granice su povučene između određenih nacija i to kreira probleme, a zamislite tamo u jednom mnogo većem arapskom svetu koji kaže mi sad mora da živimo u puno država umjesto jednoj velikoj arapskoj državi. Imate i pokret za to. Tako da treba balansirati i razumeti i te odnose koji postoje kada razmišljamo o tome. Tako da Evropska unija mora da ima taj jedan meki pristup, da razmišlja o humanitarnoj pomoći, o rešavanju na jedan miran način i ne pomaže ni malo to što na nivou Ujedinjenih nacija se ne rešava, što velike sile ne mogu da nađu dogovoreni oko opštih stvari, jer imaju neke probleme, naročito po pitanju Ukrajine. Tako da tu je ono, da ušli smo u tu neku krizu međunarodnih organizacija koje su napravljene da bi čuvale mir, a one su u krizi i zato imamo sve više tu ekspanziju ratnih pohoda određenih regionalnih ili svetskih sila i onda imamo problem. A to evo možemo vidjeti i na samitu OEPS-a koji će održavati u Skoplju. Lavrov stigao u Skoplje, Blinken otišao iz Skoplja u Izrael. Već je najavljeno da neće doći ni do kakvog sastanka. I također već smo videli i da određeni ministri su poslali samo, određenih zemalja su poslali samo svoje delegacije, također kao neki vid bojkota zbog toga što Lavrov stiže u Skoplje.
kako sada tumačiti onda sve te relacije? Rusija je i dalje nepoželjna zemlja, očito na svim ovim događajima, ali je tu i prisutna je i bit će prisutna kao jedna, hteli to neki da priznaju ili ne, sila na globalnom nivou. Da li onda postoji upravo to, mogućnost da se nađe neki zajednički jezik, da i eto Ujedinjene nacije i Savet bezbednosti profunkcioniše uprkos svim ovim razmiricima, vidimo da oni ne žele ni da se sastanu na jednom samotu. Eto, mislim da ste dali vrlo jasan odgovor, ne moram ništa da objašnjavam. Znači, kad vi imate situaciju da predstavnici velikih sila ne žele ni da se sastanu, nam govori koliko je vrlo ozbiljna situacija i koliko treba izbjegavati poziciju da vi budete onaj koji je između tih velikih sila i da se previše vi sad mešate gde oni ne žele da pričaju, jer ćete onda doći u situaciju da oni kažu, aha, ajmo sada malo da igramo na drugo šahovsko polje da pređemo. Znači, ne želite da budete na šahovskoj tabli uopšte, znači bežati što dalje i što brže. Tako da, to je zaista problem. I to je ono što smo videli kada je počela ova situacija u Izraelu i na pojasu Gaze, da jednostavno velike sile, Ujedinjene nacije su izgubile bilo kakvu funkciju, bilo kakav autoritet, mogućnost da otvore kapiju, mogućnost da im neko otvori kapiju dva dana, tako da je to pokazalo vrlo ozbiljno dok smo došli kao društvo, da kažemo, civilizacija jedne granice. Svi se nadaju da će novi izbori u Sjedinjenim Državama promeniti neki odnos snaga i nešto novo. Mi još uvijek ne znamo ni ko će biti kandidati na tim izborima. Svi pričamo o Trumpu, a kao što smo čuli, može da bude kompletno drugi neki republikanski kandidat, što će odlučiti republikanska stranka, što je zanimljivo. A onda Trump može da se umeša kao neki treći kandidat i da napravi kompletno, što se kaže, jedan kompletan poremećaj i da odigra na kartu demokratskog kandidata, ajde da kažemo, neku ruku. Tako da je to nešto što je nezgodno. Ulazimo u jednu turbulentnu godinu, generalno, vrlo nezgodnu, i ona će se odraziti na svetska dešavanja ovde kod nas u regionu, po običaju, zato što smo mi uvijek neko trusno područje, realno gledano, i zato treba uvijek insistirati na onim kombinacijama koje garantuju da će se održati mir i stabilnost, da kažemo, neku ruku, jer je to neophodno zbog nas i treba razmišljati o tome. Treba gledati te udaljene destinacije, jer u savremenom svetu ono što se dešava na jednoj tački u svetu se vrlo reflektuje nekoj drugoj, bez obzira što se radi o različitim geografskim dešavanjima, jer velike sile to tako ne gledaju. Njima je sve jedna velika mapa sveta, ti lokalni detalji, to s njima detalji koji su nevažni. Spomenuli ste sada, jedna vrlo turbulentna godina je pred nama, između ostalog bit će izbori i u Rusiji. Putin je već najavio da bilo kakvo strano mešanje će se smatrati agresijom. Pričat ćemo verovatno tek o izborima u Rusiji, ali evo i sada ste u ovom odgovoru spomenuli da se i tekako prati šta će izbori u Sjedinjenim Američkim Državama doneti. I Kurir piše o tome, o jednoj, kako glasi naslov, strategiji Putina, kako se navodi, neće sklopiti mir u Ukrajini sve dok ne vidi da li će Trump pobediti na izborima. To je, pretpostavljam, u vezi sa onom Trumpovom retorikom kako bi on rešio sukob u Ukrajini za, čini mi se, 24 sata ili kako već bi se glasila ta njegova rečenica. Ali zbog čega mislite da bi Putin našao boljeg sagovornika možda u Trumpu po pitanju Ukrajine? Pa ne bi našao, pazite, da Trump govori svašta u kampanji. Trump je rekao da će napraviti taj zid, pa ga nije napravio. Znači, jedno je šta političari govore u kampanji, to zaista moramo da razgraničimo, a drugo je kad oni sednu u stolicu i onda čekaj, sad imamo finansijske probleme, mora da razmišljamo o ovome i onome, kongres nije jedinstven, svašta se tu dešava. Republikanci imaju taj problem da njihov kokus, kako ga oni zovu, odnosno poslanička grupa, da ga prevedemo na srpski, nije jedinstvena, nego se deli. Znači, vrlo je vrlo kompleksna stvar. Tako da, predsednik Amerike može da donosi neke odluke. Videli smo da predsednik Trump voli da donosite neke izvršne odluke sam od sebe, da pokuša da ubrza neke stvari, ali smo isto tako videli da onda federalni sudovi su to poništavali. Tako da nije ni bitno šta je toliko toga predsednik Trump odlučio, su jednostavno federalne sudije to poništavale. Ali je kreiralo neki kaos. Znači, Amerika će morati da prođe, zašto to pretpostavljam da predsednik Putin kaže, on će znati, on zna vi sada, kao i svi znamo, da Amerika prolazi kroz traženje sebe za šta je to buduća Amerika, i ako bi došlo do situacije da ponovo dođe predsednik Trump, onda bi to dovelo do novih turbulentnih situacija kao što smo imali
u Americi sa mladim ljudima koji su se bunili, rušili spomenike, pa ste ne treba zaboraviti, a to je opozicija Trumpu. Na unutrašnja pitanja, onda to dolazi do izolacije Amerike, što podrazumeva povlačenje Amerike sa svetske scene, onda su tu drugi akteri važni, onda to dolazi važnost Francuske i Nemačke kao evropskih aktera koji su važni, nekih drugih regionalnih sila, i onda je kompletno druga geopolitička i geostrateška pozicija na toj šahovskoj tabli kada je Amerika na njoj prisutna ili kada Amerika na njoj nije prisutna. Vrlo jasno, znatno drugačija slika. Hvala vam, najlepše ste bili gost redakcije ovoga.